moji, hvala vam što ste ovdje i što otvarate moje videe. Hvala vam do neba za svaki subscriber, like i zvonce. Stvarno ste jako aktivni i drago mi je što svakim danom vas ima u sve većem i većem broju. Za sve nove koji ste prvi put ovdje, da vam se predstavim, ja sam Ljubica Detox koja dolazi iz Srbije, živi u Austriji. Imala sam dosta svojih zdravstvenih problema i sve sam ih rešila detoksikacijom i zdravom ishranom. U međuvremenu, ne samo što sam radila detoksikaciju i zdravu ishranu, po čemu me ljudi prepoznaju na YouTube-u Ljubica Detox, počela sam da snimam i za YouTube Ljubica Moć prirode, ali nisam stala ni tu. Ja dosta stvari radim iza kamere što još nisam objavila, što ću vjerovatno objaviti u sljedećim videima. Ja sam počela da pravim svoje proizvode i po tome su me isto dosta ljudi zapazili. Zapazili su me baš po proizvodu mojih sapuna. Znači, svi koji me pratite na Instagramu, YouTubeu, Detox ili Moć prirode, eventualno ko prati na Instagramu, znaju da ja pravim svoje prirodne sapune. Ali to nije moje prvo ljubimče koje sam ja napravila, pošto ja imam 41 godinu, poželjela sam da jednostavno moja koža blista, pošto sam u jednom periodu imala dosta akni, imala sam problema sa kožom, to je na nervnoj bazi u ovom delu, ponekad izađe neka onako bubuljica, ali to ništa nije strašno. Ali sam poželjela da pravim svoje kreme koje će biti baš onakve kakve meni odgovaraju za kožu i sa mojim godinama da pospešim kvalitet kože, da jednostavno sa 40 godina ne izgledam, ne znam, dosta starije ili dosta u lošem stanju, to jest moja koža da bude u dosta lošem stanju, i tako su me ljudi prepoznali. Ali su više upamtili zato što sam prošle godine dosta radila sapune, zato što svi koji znate da sam ja promenila dosta stvari u mojoj kući što se tiče praška za pranje veša, te higijene, ne koristim ni omekšivače ni sve to, i trebala mi je veća količina sapuna i njih sam puno više pravila i veća količina mi treba, to jest na nedeljnoj bazi, na mjesečnoj mi treba negdje oko 10 sapuna. Što je to veća količina i treba da se napravi, a ima i procedura sušenja, odlaganje i svega toga, tako da mi je trebalo više vremena. U to vrijeme sam dosta lajvala na TikToku i ljudi su baš me upamtili po proizvodima mojih sapuna, a zaboravili su da sam ja pre sapuna napravila svoju kremu. Znači, to je moje prvo ljubimče koje sam ja počela da koristim za sebe, tako da su ova dva proizvoda baš onako zapaženi, iskreno više pitaju za sapune nego za kreme. Međutim, sad su već ukapirali zašto ja pravim i kreme i dosta drugih stvari koje ću pričati u daljem delu videa. Ali moram da vam kažem, nadam se da vidite kako sam obučena. Obučena sam ovako u topiću, ne idem na trening danas, nego danas snimam baš za vas. Isključivo zbog ove kreme, o kojoj ću više da obrazložim, pošto sam već snimila otprilike na detoksu moje proizvode koje ja pravim. I čisto ako niste pogledali taj video, stavit ću ga dole u opisu. Ova krema koju sam među prvima napravila, ona je dobra za zatezanje kože. Više mi je onako noćna krema, više mi je krema koja skida fleke, pege i tako neka oštećenja, bubuljicu koja ima suva pa brže je otkloni, znači brže ode. Ili eventualno da spreči dolaženje novih tih bubuljica koje su jednostavno jako ružne na našem licu, pošto ja kažem imam 41. godinu, tako da trebamo da vodimo računa. Međutim, ja sam dodala još dosta novih sastojaka u tu kremu, jer je koristim za noću, znači noću je koristim zato što je onako malo jača, malo masnija, i koristim je za ovaj deo grudi, pošto mnoge žene koje su u 40. u 35. već imaju dosta ovaj deo sa borama gdje su jako bore izražene, i kada u ovom delu tako nešto naprave, automatski se to sve više vidi, i koje se dosta sunčaju, baš se onako primeti dosta loša tekstura kože. Tako da sam ja isprobala ovu kremu na sebi i ne samo da sam isprobala, već je koristim i baš za taj region ovdje, znači vrat i ovaj deo, da bi koža ostala
tako glatka i dobra, pošto ja na sebi ništa nisam radila sa mojih 40 godina i zato sam, kažem, i ovako se obukla da bi vi mogli to da vidite, pošto ja to dosta pričam na mojim live-ovima na TikToku, ali mnogi ljudi nemaju TikTok i ne znaju da kod mene ima i do 15-20 hiljada ljudi koji gledaju moje videe. Bez obzira što ovde nisu mnogi se subscribe-ovali i zapratili, tako da vas sve molim koji ste prvi put ovde i svi koji gledate, ne košta ništa, samo odite, stisnite subscriber, like i zvonce, tako da dobijate uvek obaveštenje o novim stvarima. Kažem, ja nisam stala na ovoj jednoj kremi, tu kremu koristim isključivo za veče i ovaj deo, dodala sam još neke sastojke koji su meni prilagodljivi za moju kožu, jer pravim po mom tipu kože kako meni odgovara. Ali kažem, da se ne zadržavam samo na jednu kremu, pošto već pričam skoro 6 minuta. Napravila sam i kremu koja je zimska krema, koja je za ovo vreme, pogotovo kada je hladno napolje, i ko ima problem sa kožu kao ja, što imam zbog pegica, flekica i tog oštećenja ja imam ovde, napravila sam ovu kremu, zimska je, koristi se za lice, za isto ovaj vrat koji je dosta izložen tim spoljnim uticajima i hladnoći. Negde je tekstura kao vazelin, u tom smislu vazelina, ali je mnogo bolje koža upija, znači koža brzo upije, da nema problema ko se šminka, pošto ja malo se šminkam da bi čisto prionula ta krema za lice i da bi mogla da jednostavno šminka prilegne na nju, tako da je odlična, znači koristim je preko dana, čak sam stavila i zaštitni faktor imam na njoj, jer meni je terapeutica rekla da obavezno koristim zaštitni faktor, da ne bi mi se pojavljivale te pege i fleke, koje ja sada otklanjam, pošto sam prošli put bila kod nje koja je gledao moje vlogove na YouTube-u, detoks, automatski vidite kako sam radila i kad sam skidula to malo pudera, automatski su se i te pege, fleke sve skinule, ali o pegama i flekama ću pričati još u sljedećem videu. Ali ovo je moja krema koju je koristim na dnevnoj bazi i odlično se pokazala, a ovu koristim za veče, za ovaj deo dekoltea, i to su te dve kreme koje trenutno koristim i koje naravno ja pravim. Uz to, kažem, ti moji sapuni kojih ima u više modela i više vrsta koje koristim, ova je sa voskom i sa raznim biljem, znači zavisi kako šta, pravim razne zato što želim razne mirise da imam. Koristim ih dosta za pranje veša, ko ne zna možete da pogledate, kažem, na YouTube-u Ljubica Detox, tamo imate. Imate i ovdje neke videe o tome što ja koristim za pranje veša, pošto vidim da su žene počele sve više i više da gledaju i da prate o čemu ja govorim i jako mi je drago zbog toga. Imam ih u raznim oblicima i naravno u raznim modelima, kvalitetu i s raznim tim mirisima koji postoje. Uz to, kažem, nisam stala ni na tome. Spremala sam čak, evo, i poklončiće za novu godinu, Božić i Bože zdravlje bit će i za Uskrs, kako koji nam praznik dolazi, tako će biti i ti proizvodi poklonjeni mojim prijateljima, jer više volim da poklonim nekome nešto što je, znam da je 100% dobro, jer sam ja pravila i znam šta sam tačno stavljala unutra, tako da i to gledam da poklonim isto da drugi ljudi imaju. Pravim i svoja labela, znači labelo je ekstra dobro, znači pravljeno je na biljnoj bazi, znači ja sam nekoliko ljudima kada sam htjela da poklonim uvijek ponesem dva i pitam ako ne smeš da probaš, ja mogu da ga pojedem, znači toliko je dobro da mogu da ga pojedem i da neće da mi šteti. Znači sve su sastojci prirodni od mojih pčela, od mog voska i tako neke stvari koji se kombinuju, zavisi za kakve usne, ali ja koristim razna ulja i razne stvari još dodacima, ali ima dosta voska, ima dosta nekih stvari koji su na prirodnoj bazi koje ja mogu sama da proizvedem. Šta sam još nešto htjela da vam pokažem, to je
pravim i ovakve male stikove. Ko nije ispratio na YouTube Ljubica Detox, YouTube Ljubica Moć Prirode, znate da sam imala problem sa lifnim žlezdama i da su te lifne žlezde počele da se otvaraju, da je počelo jednostavno detoksikacija da radi, da su počeli jako neugodni mirisi, pogotovo kod mene koja trenira svakodnevno. I trebalo mi je nešto jače. Napravila sam za kućnu varijantu da mogu onako u teglici da iskoristim na primjer sodu bikarbonu koju niste možda vidjeli ili pogledajte stari video, stavit ću dole u opisu od oba dva YouTube-a šta ja to pravim. Ali sam ja naravno išla još jedan korak dalje i napravila sam svoje stikove, samo ovako da vidim kako će to vi da vidite. Znači, to je moj stik. Ovo je otprilike nekih 30 mg, znači automatski može da se stavi u džep, u tašnu, u sportsku torbu i da uvek bude pri ruci, da je tu. Samo da vidimo ovako da okrenem. Znači ekstra je, znači ekstra. Što jako dobro miriše, što mi je meni pohvalno lično za mene da sam uspjela da nađem i teksturu koja meni odgovara i naravno mirise koje gledam da pravim sa eteričnim uljima ili čak možda se pravi i bez ičega zato što eterična ulja nekome ne odgovaraju, tako da možemo da napravim i ove koje su bez, kao što je na primjer to što sam pravila za kupatilo, da čisto bude u tegli sa kokosovim uljem, kažem, stavit ću vam dole u opisu. To je još jedan deo. Međutim, kažem, ja nisam samo to napravila, već sam napravila i deo koji je tečni. Tečni deo koji koristim isto ono svakodnevno, jer kažem, ko trenira, moji ukućani koriste i to je nešto božanstveno. Tečanje jako lepo miriše, brzo se nanosi. Znači, brzo se nanosi. Sin mi u jednom trenutku rekao kao mama ostavlja mi fleke ispod na majici, ne ostavlja on, nego radi na detoksikaciji tog područja i izbacuje svu tu prljavštinu. Pa se onda moj sin malo onako zabrinuo, ali eto, i mom detetu pravim ovakve stvari, tako da ima za oboje, mi oboje koristimo takve stvari. Što se tiče naravno i krema, da kažem da sam te iste kreme dala i svom detetu, da i moje dete koristi, pošto imam 21. moje godina i pojavljuje mi se tako po neka bubuljica gdje to smeta i on je jako zahtevan i želi da to se sve odmah čisti, non stop vodi račun o svojoj koži. Vjerovatno to je došlo i do mene, zato što sam ja non stop vodim računa o sebi, tako da vjerovatno i on to sve vidi, pa je to tako i pokupio od mene, bez pritiska od mene da sam ja to kao tražila njega da vodi računa, već je on takav. I ove, kažem, dve kreme koristi i on, tako da su odlične. Vjerovatno ću u sljedećim videima da vam ispričam još neke stvari što ja još koristim, ali evo, za sad je samo to. I eto, ako niste zapratili na YouTube Ljubica Detox, YouTube Ljubica Moć Prirode, obavezno zapratite jer svaka tri dana izlazi po jedan video. Želim da što više pokažem što pravim, što je jako kvalitetno, što može lako da se nabavi, što može lako da se pripremi kod kuće. Naravno, sastojci nisu baš jeftini, ja dosta pravim svoje, tako da mi je tu bar nešto olakšano, jer kada pogledam celu ovu situaciju, koliko sve to košta kada bi sve kupili, ne bih se baš usudila sve da radim i ovako je ulaganje dosta veliko, ali kažem, to je, nije na trenutnom i nije na sad nečemu što bi ja možda zaradila, ali sam zaradila na tom drugom modelu gdje sam uložila u nešto kvalitetno, gdje moje lice, moja koža izgleda mnogo kvalitetnije, mnogo bolje i ne koristim druge kreme, što mi je to u prioritetu. Kažem, u sljedećim videima potrudit ću se da vam snimim još nešto na tu temu što ja pravim, jer pravim puno, puno, puno drugih proizvoda i želim da to podelim sa vama. Sve što vas interesuje, pitajte. Odgovorit ću vam. Ako nešto još nisam izbacila na YouTube Ljubica Detox ili Moć Prirode, kada snimim vidjet ćete. Zato obavezno stisnite subscribe i like, zvonce da bi vam stizalo obaveštenje. A ja idem da snimam još nešto što sam pripremila za vas. I ako vam se sviđaju ovakvi videi, pišite dole u komentarima šta želite da vam snimim još od mojih proizvoda, pošto na live-ovima su me pitali za neke nove proizvode.
za mene nisu novi, ali za njih su novi. Da li pravim nešto od toga? Da, ali ne mogu vam još uvijek reći šta, zato što još mi treba ambalaža, pošto ja, na primjer, sebi ne moram da stavljam ovakvim teglicama kreme, ja mogu da sebi stavim u običnu teglu i nije mi uopšte problem, tako da vidimo se u sljedećem videu šta ću još da vam pokažem, šta ja to još pravim i šta još spremam za sebe, a što će moći i vi da vidite, tako da veliki pozdrav iz Austrije, budite mi svi živi i zdravi i vidimo se u sljedećem videu.